Ja sam otišao u rat kao vojnik Jugoslovenske narodne armije koje sam položio zakletvu pri služenju da ću braniti cjelovitost Jugoslavije. Znači nisam otišao kao Srbin, nego sam otišao kao vojnik Jugoslovenske narodne armije. Pokušao sam da odratujem časno i pošteno onako kako su me obučili u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. I uvijek sam se držao nekakvih načela da ne smijem načiniti nikome zlo. Gledao sam da taj moj ratni put bude koliko toliko pošten. Ako dođe do toga da nekoga moram ubiti, da to bude vojnički. I čak sam znao ljudima koji su imali neke tamo svoje divlje ideje. Ja kažem, ljudi, rat će proći. Neko preživi, neko će odgovarati. Tako da sam, znači, i u tom ratu gledao da ostane pošten. Živio sam poštenim životom, tako sam odgajan. Nikad nisam nikome nažao učinio i radije sam da bude na moju štetu nego da nekome drugome naštetim. I dan danas je tim rukovodim. Prvenstveno je bilo kad sam dovezen, znači nije bilo helikoptera da me prebace za Banja Luku i doktor koji je ordinirao u kasarni rekao je produžite za Prnjaur ako ne bude helikoptera, ali neće stići. Stigao sam. Kad su me otvorili u sali, stomak mi otvorili, doktor rekao zašite i sljedeći. Ali moja prisebnost još, kad su me vadili iz hitne, pitali su me da li sam oženjen, imam li porodicu. Rekao sam da sam oženjen, imam ćerku 6 godina, žena treba roditi sina za neki mjesec i po 2. I kad je doktor rekao da zašiju i sljedećeg, pošto nas je bilo taj dan puno ranjeni, tad je ta doktorca koja je sa mnom razgovarala, mala doktora, je rekla pa probajte. Vidjeli ste koliko ima volju za životom, rodit ćemo žena sina. Drugi put je bilo neki 13 dana nakon te prve operacije. 2 dana su mi radili konstantno nalaze, ne smali svaki sat vremena, temperatura 42-43 bez padanja i nisu mogli da otkriju o čemu se radi. Jednostavno, doktor je došao drugi dan, sjeo, okrenuo se meni u leđima i kaže Marinko, žao mi, mislio sam da sam te iščupao. Žao. Treći put je bilo, dobio sam zapečaj crijeva, znači te strangule koje izrastaju iz rana, presjekli funkciju crijeva i svi doktori na kliničkoj izbilu u Banja Luci su me pregledali, niko nije mogao podonijeti dijagnozu. Tako da sam 3 dana tamo polumrtav ležao i na kraju se pojavio doktor koji je došao u dežurstvo i pri pregledu rekao mi je imaš 15 minuta ili te operišem ili ne garantujem za tvoj život. Četvrti put je bilo, imao sam naprsnuće debelog crijeva. Međutim, radi zaštite fonda iz Derventa nisam mogao dobiti uputnicu za Banja Luku i tako su me nekih 6 dana mrcvarili ovdje po hitnoj, odvezu me u hitnu, primim infuziju i dobijem injekciju protiv bolova, vratim me kući. I krajnje je bilo razmišljanje da sam se prekrati muke. Ali opet, rekao sam na početku da vjerujem u Boga i za mene je to smrtni grijeh. Pozvao sam tog svog hirurga u Banja Luku i rekao mu da ću najvjerovatnije da presudim sam se, ne mogu više izdržati bolove. Niko ukus nije spavao 6 dana i 6 noći pored mene. Čuvali su me jednostavno da napravim nešto. Tad me je pozvao da dođem u Banja Luku i rekao sam da ne mogu dobiti uputnicu. Tražio je da izričito dođem bez obzira daju ne daju. Otišao sam sa uputnicom na vlastiti zahtjev, bijela uputnica bez pečata, bez ičega. Isti dan sam operisan, došlo je već bilo do sepse i u zadnjem momentu, znači imao sam sreću da sam došao tamo, da nisam možda u sljedećem danu ne bio živ. Ja, sa svog stanovišta, pokušavam tim mladima da kažem gdje smo mi pogriješili. I pošto smo obučavan da puno ne dajemo sugestije, ja to nekad i pogazim i kažem vi ste mladi. Kad čujete moju priču, čujete sve moje traume koje sam ja proživio i kad me vidite da ovdje s vama sjedim, a moram da nosim, ne znam, pempas i moram svaki toliko da prekinem i razgovor i sve da bi otišao do toaleta, shvatite
u kakvoj sam ja poziciji. Bio sam borac i na kraju danas politika kreira sve. Čak i moja grupa invalidnost dolazi u pitanje zaštitom politike. U stvari na inicijativu politike. Svaki toliko je revizija, kao da nekome može sad da izraste noga, izraste ruka, da mu se obnovi ako je prošao kroz taj nesretni PTSP, da može da ostane normalno. U stvari, nije čovjek ako je obolio od PTSP-a, nije lud, ali ima određene ograničenja, skraćen fitilj, brzo reagovanje, psihička nestabilnost trenutna. Tako da, samo pričajući tu svoju priču i kad spomenem svoju porodicu koliko je propatilo u ovom ratu, da bi im ja dao nacionalnu penziju, meni ne treba. Jer ja sam išao u rat, a oni nisu, ali su bili ugroženiji od mene. Svako od mojih dvoje djece gledalo me kad ja učem faktički od bolova na trepavcama dubim, ne može mi niko pomoći. A znate šta znači za malo dijete kad vidi da se otac previja, pada po podu i od bolova ne znam šta će sa sobom.